I pozdrav ljudi, danas u još jednoj epizodi Ćofi FM-a. Danas je s vama Ćofi i igrat ćemo nešto novo na ovom kanalu. To je Pixelmon. Da, ljudi, Pixelmon. Znači, Pixelmon, ljudi, to je Pokemon. Mi smo uzeli našeg Pokemona Charmeleona, on je vatreni zmaj, evo sad ćemo to pokažem kako mi izgleda. Znači, evo ovako izgleda. To je najmanji. Lever, ajmo, gdje je pobežao ptičica? Ptičica. Pobeže ptičica. Ja stiskam se. Naviko na Optifine da zoomiram ono dole da vidim šta je. Sad umrećemo. Nećemo skočiti tu. Idemo pola. Znači, evo ovo smo dobili kit. Tako, znači, Pokelopte možemo da uzeli smo. Dalje. Da vidim samo, je li ovo Claymon? Da, Claymon je. Koji je ovo Pokemon? Neki medvjed, neka močketina, nećemo da diramo. 43. level. Ajmo ovog Teddyru, samo da ga stavimo ovdje u Pokédex. What the fuck? Stvarno? Pa ovo je neverovatno, ljudi. Ovo je neverovatno. Sad ne znam kako sam ja ušao prodam kada... Sve ću već da vidim. Dobro je. Sve nam je tu ostalo. Vidimo, dobro je, ne moramo, dobro je. Šta je ono? Peverice, evo i nju da dodamo. Dobro. Stani bre, budi mirno da tu. Joj, opet mi izbacio sve. Wow. Filo ne verujem, brate, ili po drugi put. A dobro, više neću da to radim, što sam sad i radio. Znači, možda i zbog toga, ne znam. Moguće stvarno da je zbog toga. Ajde, nećemo više. Evo nekako, daj da nađemo sada neko Pokemon, čisto vam pokažem kako izgleda ta borba Pokemonima. Daj nešto. Daj Claymon, jeste svikli. Evo je ptičica. Eno ga razvijeni oblik. Znači vidite ovog Pidgeota. To je razvijeni oblik Pidgeota. Evo ga. Charmedy. Gdje si ti javljaš Charmedy? What the fuck, ne možem da povodim oblik Pokemon, to će kako. Ali, sad ću da ga faćem. Sad ga faćem. Što je ono? The fuck, 42. Evo ga. I sunce ti nešto se desilo. Znači brzinski ćemo sada ga sjebemo. Ako mu smanjimo dovoljno života. Inače ovo se izvinjam što je ovo ovako, znači stvarno ne znam zašto. Ajde, još ovako. Ne znam zašto, ali dobili smo smoke screen, dobro, 10 smo level. Dobili smo kožu, gledaj što smo našli. Samo da vidim šta je to, i šta ćemo dobili smo water gun. Water gun. Ne! Ja rekao da je nešto. Uplašio sam se. Ovaj nije Claymon, ljudi. Ovaj nije Claymon. Ali dobro, nećemo da mu diramo, mislim, onako nemamo ništa da mu ukrademo, tako da... Samo da vidim kolika je to rupica bila se. Točno da smo upuništili, ne vidim, ja. Znači sad
pitate se sigurno zašto oko trčim. Tražim neko mjesto da napravimo kuću, ali da bude blizu ovoga, nekog čovjeka koji, nekog lika, igrača na serveru, da ima ono healing kreveta, tako ćemo ga nazovemo, da možemo da se healamo pored toga. Ajde, još jedno, čisto eto da imamo da napravimo sekiricu. Samo da je, ali ima koliko drugih servera. Ne, dobro, ne veze, tako. Crafting bench ovdje. Ajde idemo da kopamo, prvo ćemo dodati malo da kopamo kamerom. Tako. To se odliči. Tako. I tako. Ajde, počet ćemo ovdje da kopamo. Inače da, kao što možete vidite novi skin. Sad ćemo da vidimo. Skin, znači gledao sam nešto tamo. Pa, ajmo malo da sad i ajde ono uzmem. Što je bre sad ovo, i ja se odlučim i ajde uzet ćemo, ajde dobro. I uzmem takav skin. I eto sad, lepši od onog prethodnog 100 puta, znači ne može se porediti koliko je lepši. Ajmo sad ovako, tako. I opet dobijemo achievement. Ovdje da skopamo. Tako sad. Moramo da nađemo uglja ako hoćete da nastavimo da kopamo dok ste vi tu. Ili bolje dok ste vi tu da mi pravimo kuću i tako te gluposti. Ajde, da, tako. Pravit ćemo prvo kuću sad dok ste vi tu, pa posle kad vi odete. Onda ću ja sam to da uzmem da obavim to kopanje i te razne gluposti. Dajmo da iscepamo ovo drveta. Kakav je ono Pokemon? What the fuck? Ovo. Kadabra. Dobro, nije nešto novo jaka. Nakupimo drveta. Inače, snimat ćemo na ovom serveru. Kogod želi da nam se pridruži, treba da skine mod. Treba da skine Forged za ovu verziju, treba da sam uđe na server. To je dosta posla. Naravno, šta sam uradio sad, nešto sam slučajno, nema veze. Ajde, tako, evo ga, no, dobro, ovdje ne morate da se brinete od zombija, evo neko mi je na Skype-u, verovatno vidite vi to. What the fuck, nešto smo sjebali. Tako, sad bi trebalo da dobro. Ajmo protiv timija da se borimo. I mislim da će sad, sad vidite dobro. Ajde, da. Ovo je 3. level, ne bi trebalo da bude toliki problem. Ako vidite ovdje ima mušku i ženku, znači omiljen je muško, 10. level. Remember. Nešto nam je uradio, verovatno nas je sjebao. Ajde, gleda koliko nam u život ostalo. What the fuck, ubit će nas, brate mili. Ima još jednog Pokemona. Ubijemo tog mankija. Tako. Pidgeota. Pig, kako se čitam, ja znam pre. Pticu, ono malo pre što sam pokazio. Dobro, ona nije uzmango ja kad je malo. What the fuck, ubit će nas ptica, znači 5. level, gledaj ovo sad. Hvala Bogu, brate. I ni jedan level nije dobio.
trebalo je. Ajde u ovom ćemo, tamo ovdje naš prika ima ovo govno za hilanje. Sad nije, on claimao, jest, nije, jest. Ovo govno, to, o tome sam vam pričao. Ajde ovo ćemo u epizodi da probamo da čujete kako tikne kada se to završi. U ovoj, sad gdje sam ostavio, craft. Ajde u ovoj epizodi ćemo da probamo da tameujemo neku ptičicu, ne da tameujemo, da uhvatimo. Neku ptičičicu. U ovoj epizodi ću sad još samo da probamo da uhvatim neku zubata koji on da sam li šišmiš. Smrtljivi. Tako. Da vidimo. Ovo buba veliki 17. Ovu ptičicu možemo da tameujemo. Da uhvatimo. Stani, Stajli. Stajli. Dobar je level 8. Još kad bi sad znao gdje je. Da sad predam. Evo ga. Ajmo da uhvatimo ovog. Samo da ga ne ubijemo se. Ne bi trebalo, nije on mnogo manji level od nas. Sad da ga uhvatite, znači. Idete bag, pokeballs i izaberete. Mi ćemo obične pokeball. Trebalo bi da ga uhvati, sad ćemo da vidimo. Ajde, uhvati ga, da imamo za epizodu makar ptičicu neku. I uhvatili smo ljudi, evo piše ovdje. Yo capture, styling. Znači imamo... Kako smo spali? Na glup način, dobro. Da vidimo šta ovdje još ima. Nešto sam belo, ne znam, vidjet ću, znači nisam siguran da ću sve baš sve epizode snimiti na ovom serveru, ali većinu epizoda će biti novo, pošto sam na nekim drugim serverima počeo da snimam, da igram ovako, pa ima baš onako dobre Pokemone, razvijene, dobre levele. Pa tako baš da nisam siguran, ali dobro, vidjet ćemo. Vidite što je dobro kod ovih servera, piše trener, znači vidite, piše ovdje meni trener, ajde, Pokemon trener, ajde, tako da kažem, koji gleda taj crteni zna šta je to. Još ovo ćemo da iscepamo i tu ću da završim epizodu, znači, epizoda traje, pa ajde da kažemo 14 minuta. Ili da stavimo da bude malo duže, šta i kažete? Aj, pošto je prva, malo neko se oduži. Kako Pokemon? Jo, jesi, da imam koji je level, ja mislim da ovo je mnogo 24. Ste čuli kako se smeje? Dobro, nećemo mi njega da diramo, neće ni nas. Ajmo samo, gdje je onaj moj komšija sad? Jao, komšo. Pa gdje tebe da izgubi pa ti, joj, evo, dobro, nismo ga izgubili. Što je ono, kako, možda neki boš. Nije, bre, što je koliko healthy. Ovdje ćemo mi da stavimo set home. Samo da ih regenerišemo. Napravit ćemo, napravit ćemo tamo kod one crafting table, samo ako tu neko već nije claimovo. Jest. Ajde onda ovdje šumici, onda ćemo sve ovo šume, mislim ne sve, ali onako veći deo ćemo posjeći te šume. Nemo ni ovoga sad materijala za ove gluposti. Tako da ajde ovo da pretvorimo. Tako.
I nećemo mnogo dugačku, znači eto čisto kućicu da imamo neku, a za ostale epizode uvidim koji su rodali baš sad. 10. 19. 14. Ovog 10. trebalo bi da možemo da uhvatimo. Ili nećemo Charmander? Nećemo. Ajde sad kuću, pošto smo kuću počeli, kuću da napravimo. I smo ovdje rekli, jesmo, daj ovo drvo samo da sklonimo. Tako. Zajebao sam se ovdje sada. Sad ste mi vidjeli onaj task tabor, ali dobro, nema veze. Nadam se da to nije ništa strašno. A sad sam ga namestio da bude lepo, fino. Tako. Sad moramo da... Ajde, stavit ćemo crafting table ovdje pored ovog drveta da... Sve da vidim nešto. Da li može ovo sa stikom se klejim? Da je sam stik. No, claim block. A da mi je shovel. Claim, znači ja ne znam sad, ne znam tačno kako se claimuje, ali ajde ovdje sad da stavimo. Claim wall smile 4x4, nije mi jasno kako to ne misli 4. Šta ovdje bi trebalo? Treba još da idemo tamo. Ej, ovdje na primjer. What the fuck, šta je ovo? Aha. Sad još dole, toliko treba da idemo. Okej. Aha, ovo je area claim, već. Ja stvarno ne znam to claimovanje da radim sa time, zaista ne znam. Aha, evo ga. Znači mi smo sad claimovali tako kako ide do... Gledam sam. Do. Sad, mi nećemo tako malo, znači... Sve ću da uništim, evo tako. Ne bre, to licno, neću to licno kući da mi budu. Ja se nadam da smo, jesmo, klonili smo to, zalagovalo je nešto sada. Evo ga lag ponovno se ovdje. Sad, znači, ajde ovako, znači odavde, sada šta je ovdje? Ma bre, ne, isključi mi ovo. Valjda smo isključili. Meni ono ulazi u glavu. Tako. Hajde da upišemo tako, ajmo ponovno da probamo da claimamo, znači odavde, tako, evo, znam da ne bi trebalo da kopam sa ovom, samo da idem ovdje, i još moram. What the fuck?
Meni ovo ljudi stvarno ne ulazi u glavu kako ovo treba da se klimuje, ali evo epizoda ima više od 20 minuta, tako da ćemo ovdje da završimo ovu epizodu, znači 20 minuta sasvim dovoljno. I sad, znači ja posebno ćemo nešto da uradimo, mislim nije baš posebno, ide, ide. Idem sad zajedno sa njima, dođem epizodu i ljudi, to je bilo to što smo, pozdrav ljudi, idemo još jednom, pozdrav ljudi.